Dečko, znamo se tu, tu smo, pratim utakmice, pratim treninge, ali nikako da napravim ovaj kontakt. Opet što na početku pitam, ko si, odakle si, odakle u Pirotu, hajde. Pa dobro, ja sam Sven Pavle Stepanović, 2002. sam godište, ovo mi je, da kažem, druga seniorska sezona, prvo ono kao zvanično. Prošle godine sam bio u Metalcu iz Valjeva, ali nisam imao neke minute. Ono, trenirao sam sa Vladom Đogićem više ono individualno, igrao sam ono kad mi su gazila šanse, ali to je ono bilo baš ono sitno, ono, minut dva po utakmici. Ali to sam napravio prošle godine i ove godine, sad ovo leto, stupio sam u kontakt sa Bojanom, čuli smo se par puta i ukazao sam prilika da dođem u Pirot. Znam priču Pirota, znam istoriju, klub sa tradicijom, grad voli košarku, svidla mi se priča sa trenerom Zoranom. Tako da, ono, nisam se dvumio, ono, ukazala mi se šanci i došao sam u Pirot. Rekao bih da si došao u pravom trenutku. Ovde je nekako pristup promenjen, sad se gleda više i na mlađe igrače. Da ne ulazim u dubinu, tu je, tu su Vujačić, tu je negde sa nama u mislima i Mirotić. Pirot otvara, da tako kažem, vrata talentima. Tako da sad sam, dok sam dolazio, razgovarao i sa Duletom i on mi kaže da ste okej, mladi, borbeni, brzi, što je jako bitno za ovakvu jednu ekipu. Tako je, pa da, ima nas tu dosta mlađi, tu su Gašić, Dimovski, sad se priključi tu Bogdan Petrović, ali dosta nam pomožu tu ovi stari iskusniji kao Filipović, Vranić, tu je Miloš, tako da Vranić takođe je iskusan, da. Ono, dosta nam pomožu kod svega i u igri i na treningu. Ono. Rekao bih da si se odlučio da igraš košarku, da bi živeo i obrnuto živiš, da bi igrao košarku. Pa da. Mislim, to je neka tradicija kod nas u porodici, ono, roditelji su se isto bavili i brat igra, ono, profesionalno, tako da to je nešto, ono, u srcu kod nas, Stepanovića, dakle, da volimo košarku. Iz Niša. Iz Niša? Da. Stepa, da nije Stepa, ovo je Stigra. Jel da, Stepa je, ja sam ga znao pošteno, Stepa igra odlično, tako da mi je baš drago. Jesi u Nišu imao neku priliku? Igrao sam u mlađim kategorijama u Nibaku, posle sam prešao u Marinos, jednu sezonu igrali smo ono jedinstveno juniorsku i posle toga preko brata isto za Metal, za Valjevo. Trenirao sam tamo leti, preko leta posle korone sa Vladom Đokićem i ukazala mi se šansa da budem tamo jednu sezonu. Ovde je atmosfera sportska, košarkaška, Piroćanci vole sport, vole fudbal, vole košarku, naravno kad se pobeđuje, onda je atmosfera još bolja. Vi ste napravili 4 u seriji pobeda, tako da, i to je jako važno za gledalce, naravno, ali i za vas, pre svega, mladi igrači. Tako je, da. Pa, taj prvi poraz, ono, da kažem, došao nekako i očekivan, ono, skupili smo se, nismo bili uigrani, prva utakmica. Ja bih rekao, uhvatili se vas na brzinu. Pa, tako je, da. Se tek nekako iskusna ekipa Čačka i posle toga smo nekako skupili redove i krenuli da igramo kako treba, ono, trener Zoran je sve lepo to složio, tako da ono, sad imamo 4 pobjede za redom. Kakav prijem ovde je grad, u slačionici, na treningu? Fantastično sve, da, zadovoljno, odlično je sve. Nema nikakvih primjera, zamerka. Piro, znaš pretpostavljam si? Znam, igrao sam ovde u mlađim kategorijama, znam halu, znam sve, znam. Sa Strahinjom sam čak trenirao u Niboku u nekim trenucima. Idete u Subotici, ja bih rekao posle Čačka. Najteže utakmice do sada, mada su sve teške, sve imaju nešto svoje. Da, pa Subotica, ekipa koja juri KLS, iskusna ekipa, imaju dobri igrače. Mislim, nemamo šta da izgubimo, idemo na pobedu, tako da u naletu smo, čak mislim da nam to nam i leži, ako ono, možemo da ih dobijemo. Evo, zovu srećno, pozdrav Sve Stepanović. Hvala.